Kroz jasnu povezanost sa socijalnim i političkim problemima koji su dokaz aktuelnosti drame Idealan muž, Oscar Wilde je doveo u pitanje predstavu o savršenom muškarcu. U sve to centra priče društveno licemerje, ali pitanje korupcije, a posebno da li smo u životu zaista ono što se drugima predstavljamo, kaže reditelj Predrag Štrbac. Naša predstava se bavi na raznim nivoima tim maskama, na društvenom, na socijalnom nivou, znači kako se predstavljamo u javnosti, kako se mi evo sada vama predstavljamo ovde, maskama koje su malo intimnije i koje ljudi pokazuju svojim prijateljima, maskama koje su još intimnije i koje ljudi prikazuju svojim najbližnjima, a koje takođe nisu ono što se krije iza maske. U komadu glume Branko Janković, Milica Milša, Tatjana Kecman, Aleksandar Jovanović, Bora Nenić, Stanislava Nikolić, Nada Macanković i mnogi drugi. To mislim da je aktuelno sa današnjim vremenom, gde vi vidite sve te spoljne ljude koji evo sad na društvenim mrežama ili na polju ili da god u medijima, u bilo kom društvenom staležu, što spolja da je uglađeniji i ta potreba za izrazom u stvari je sve, što kaže jedan rumunski filozof, nedostatak talenta se uvek nadoknađuje nedostatkom karaktera. Ovo jeste jedna, ne mogu kažem baš sad komedija, ali jeste, ima komičnih elemenata, ima melodrame, ima drame, izaći ćete zaista zadovoljni, a i sa pitanjem u kakvom svetu mi živimo i dan danas. Uz Važno je zvati se Ernest, ovo je najpopularniji, najčešće izvođeni, adaptirani i ekranizovani komad Oscara Wilda. Proizvedba je bila 3. januara 1895. godine u londonskom High Market teatru i izvedena je 124 puta. Premijera Idealnog muža u Beogradskom dramskom pozorištu je 20. februara, kada će biti obeležen i dan tog teatra.